Zdravo narode, Ivan je ovde i danas imamo 24 sata da provedemo u ovom zabavnom parku. Ovo je Airmaniacs Dubai. Svi imamo 10 života. Ako izgubimo jedan izazov, gubimo jedan život. Osoba sa najviše lajkova na kraju videa osvojit će $10,000. Lajkujte ako volite novac. Hej, daj mi! Morate da odgledate video do kraja. Za malo. Pretplatite se sada. I kako bi vodio računa o svim ljudima, imamo ličnog sudiju. Prvo, žmurke izazov. Možete da se sakrivate kroz čitav park. Koga god pronađemo prvo, izgubit će 3 života. O bože, onda bolje da se postaramo da se dobro skrijemo. Ok, 1 minut da se sakrijete. 1, 2, 3, idemo! Oho! Narode, moram hitno da se sakrijem. Nadam se da me neće ovdje niko pronaći. Nisam siguran koliko je dobro mesto. Nadam se da me neće naći. Narode, prošao je tačno pored mene. Želim stvarno da osvojim $10,000. Iskreno ne znam na što bih potrošio, pošto to je baš puno novca. Pišite u komentarima na što bi vi potrošili. Hej! Uhvaćen! To je okej. Ovdje morate da držite loptu u rukama i da je nikad ne puštate. I posljednja osoba koja bude držala pobedit će. Hajde da vidimo ko će da uspe u ovome. To je brzo. Jeste brzo. Narode, prebrzo je. Da. Ovo je zapravo bilo jako teško. Sljedeći ću da pobedim. Narode, u sljedećem izazovu morate da se popnete tu i onda da se spustite niz tobogan. I osoba koja to radi najsporije izgubit će život. O ne. I sve to moramo da uradimo u ovim kostimima. Ok, ti prvi. Da. Uspeo sam. Ovo je zapravo teško. 31 sekunda. Petnaest. Wow! Dobar posao. Ovo je zabavno. Nema šanse, ovo je nemoguće pobediti. Hajde, dobar posao, hajde. Sljedeća je košarka. Koliko puta promašite, toliko života gubite. Narode, to je preteško, da li vidite koliko je daleko to? Mislim da nikad neću pobediti. Ok, prva lopta. Hajde, Ivane, promaši. Tako blizu. Da. Tako blizu.
Nema šanse. O ne, ova ne ulazi. Ma daj. Ok, ovo je sigurno ne. Ok, to je samo bilo probno, čekaj. To je bio još jedan pokušaj. Ovo je namešteno, čekaj. Namešteno je, lopta ne može da upadne. Ovo je varanje. Da, svi smo izgubili 3 života. Zigzag izazov, narode. Moramo da držimo loptu između naših nogu i ne sme da nam ispadne. Ako vam ispadne lopta, gubite život. Narode, ovo će biti uzbudljivo. Wow! Moramo da držimo ovu loptu ovde. Da ima, narode. O ne! Ispusti, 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 ispusti je! Hajde! Za malo! Malo! Idemo! Uhu! Uhu! Hajde, Stanley, idi! Uhu! Definitivno mogu ovo. Idemo! Wow! Ne! No! Moja lopta! O, Ivane, izgubio si! Daću ti $1000 ako ispustiš loptu. $10.000 je više od 100. Ok, šta god. Idi, kakva varalica. Jej! Wow! Tako je zabavno. O, bravo. O moj Bože, uplašila sam se. Vrlo dobro, Alic. Idemo na naredni izazov. Ako padnete, gubite život. Idemo. Hajde. I pobednik je Ivan. O, pobedio sam. Da. Runda 2. Start. Wow. Pobedio sam. Stanley. I sada za pobednika sa 6 života ostalih, to je pobednik Stanley! Da. Wow! Na šta ćeš da potražiš? Na nešto veliko, na nešto posebno, na nešto neverovatno. Ok, hvala narod, idem sada da potrošim sav novac. Nema na čemu. Ćao! I gubitnik dobija krofne. Nije loše. A ja dobijam krofne, jer će to da mi oteža da se takmičim u sljedećem izazovu. Krofne? Da li bih mogao da kupim neke krofne sa malo novca? Ne, kupi se tim novcem 1.000.000 krofni. Ovo su moje. Mogu li jednu? Naravno, što da ne, uzmi. To. Hej, Stan, deljenje je dobrota. Narode, ali zašto jedete? Ovo je kazna. Ali dobre su, zato ih jedemo. Nije me briga za kaznu, Ivane, jako su ukusne. Ok, šta god. Pretplatite se i kliknite zvonce. Posebno ako volite sport ili krofne. Zdravo, narode! Ćao!